danas jedan veliki dan, a to je da opet trošim gemove u Brawl Starsu, tak da ti zaštite like i zaštite subscribe, idemo brzo do tih 80.000, fali da manje od 2000 do 80, tak da brzo zaštite i taj subscribe i lajkaj ovaj video, da ne bi KC morao vikat, jer danas smo u Brawl Starsu i danas, kao što ste čuli samog videa, točnije na samom početku, rekao sam da ću potrošiti gemove, jer danas kupujemo sve u shopu, ali doslovno stvarno ćemo potrošiti sve što imamo u shopu ćemo kupiti. Također, ovi skinovi za Eve i Griffa neće se više vratiti, zapravo vratit će se, ali tek za godinu dana, tako da i njih moramo kupiti, ali već me nerviraju ovi skinovi jedni te isti što mi stoje stalno u shopu, tako da ću kupiti ove skinove, sve ćemo potrošiti. I maksat ćemo nešto na akauntu, gledat ćemo šta možemo maksat, šta ne možemo, coinsi ćemo potrošiti, naravno powerpoint se nećemo puno dirati jer ih ne želimo potrošiti, ali ćemo girove kupovati, svašta nešto, tako da ovaj video bi mogu trajati dugo. Imamo, znači prvo ćemo kupiti ovaj special skin za Eve i naravno, šnitri moji, nemojte zabraviti koristiti kod Marko KC, hvala vam puno, uskoro će izaći video gdje radim reakciju na vaše edite, tako da spremite se, taj video će vas iznenaditi jako, zato što u tom videu ću podijeliti Brawl Pass, a i još ću vas iznenaditi, tako da budite spremni za taj video, najavit ću vam sve i naravno joinajte se u moju Viber grupu koja se nalazi u opisu samog videa, joinajte se na Discord, uskoro ćemo krenuti zajedno snimat, tako da, prvo ćemo krenuti sa ova dva skina, to će krenut ćemo s ovim najjeftinijim. Kupit ćemo ovaj skin za Griffa, iskreno ovaj skin za Griffa je brutalan, ako ga nemaš i želiš ga kupiti i možeš si ga kupiti, kupi si ga, zato što je stvarno predobar, efekti su mu brutalni. Uzet ćemo 200 ovih, za 200 gemova 6000 coinsa, to nije baš neki dobar value da kupite, ja sam kupio zato što želim kupiti, ali inače... Ako gledate, realno, jedan hypercharge vaš košta 5000 coinsa, a mi smo ovdje dobili za 6000 coinsa za 200 gemova. A inače, hypercharge vam jedan košta 100 gemova. Tako da, ako kupujete coinsa za hypercharge, nemojte to, ovaj offer, iskreno ne. Bolje čekaj da ti dođe offer hypercharge-a u shopu i onda ga kupi. Ali zašto je KC kupio? Sve zbog vas, Kacija vas mnogo voli i koristite moj kod, tako da vam hvala puno, ja sam rekao, vi koristite moj kod, vas to ništa ne košta, vi to svakako, znači niko ništa ne gubi, jedino Kacija je tu dobija, ali dobijamo svi zajedno, zato što ja trošim te gemove u samom Brawl Starsu, tako da ćemo kupiti brda toga, kupit ćemo skin za Eevee, probat ćemo sve te skinove, možda ne baš sve, ili ćemo sve isprobati, vidit ćemo. Ok, kupili smo ovaj brutalni skin za Eevee, kupit ćemo još jedan skin za Eevee, sve ćemo potrošiti, meni iskreno nije dobro više. Znači doći neko novi, čekaj sad, je moguće da mi se refresha cijelo vrijeme shop, da mi dolazi neko novi, ja sam mislio da će cijeli shop nestati, čekaj. A ne, neće, okej, to su skinovi, what, ne, ovaj skin za MC je brutalan skin, ja sam gledao u gameu kad igra protiv nje, znači ono je bolesno dobro, to ću kupit, kupit ću ovo, znači kupit ću i ovaj skin za Belle, brutalan skin, baš je moćan, i kupit ću ovaj skin za Boom, baza. On je predobar, on je Sugar Rush, ne baš dobar skin. Uglavnom, kupili smo sve u shopu, nemamo nijedan offer, najkraći shop ikad, znači sve smo potrošili, pišite dolje u komentaru koliko gemova sam potrošio za ovaj video i kao što možete vidjeti, 950 gemova vam je 60 eura, pa si vi sad zamislite, ja sam potrošio, mislim da je oko 1000 i nešto, ali vi mi napišite točno koliko sam potrošio. Naravno, nećemo samo gemove potrošiti, potrošit ćemo i coinse, jer ih imamo 73.000, nemojte me invajtati. Trenutno je Casey i snima video. Znači, uglavnom, ono što sam primijetio kod svojih brawlera, ostavit ću jedno 10.000 ili 5.000 power upova ću, 10.000 ću power upova ostaviti, ne znam koliko će nam brawlera doći, nisam siguran, po nekoj najavi i po svemu, vjerovatno ćemo dobiti dva brawlera, to je ono, tako da ćemo kupovati girove, znači za Broka imamo sve, imamo za Colette, L prima imamo kupljeno sve, mislim na dva gira, dovoljna dva gira koja su potrebna, ostalo me ne zanima, za Gale-a nemamo, tako da ćemo za Gale-a, trebamo kupiti gir, trebamo kupiti ova dva gira, tako da ćemo vidjeti. Znači, daćemo mu
ekstra damage kad bude manje sa healthima. To je uvijek dobra stvar. Gear, ne znam da li da idem na shield ili da idem na plus 1 gear. To mi, onako, to mi je sad malo onako, nisam siguran, ali ne znam da li da idem na shield, ali njemu ne treba. Znači ja bi rađe išao na gear još jedan. Ili shield, a shield mi je bolja stvar ako si tanky. Ajde, iću na shield ovog puta. Sa gearom, ne trebam gear, ja mislim na njemu toliko puta, puno puta. Ako ga tri puta dobro iskoristiš, ne treba ti, ne treba ti više. Ok, njega smo riješili. Rikoja, logično, Riko mi je riješen. Sad Jackie. Kao što možete vidjeti, za Jackie na fali Hyper Charge koji ćemo čekat. Ili ću ga, ne znam, njega, hypercharge-eve ćemo, na kraju ćemo ostaviti sa hypercharge-evima, hypercharge-evima, zato što ih želim dobiti u shopu za gemove. Puno mi je dat 5000 coinsa, tako da ćemo čekati to, vidit ćemo za to. Uglavnom, imamo gearove koje njoj trebamo staviti. Imamo ovaj supercharge, znači njega ćemo odmah tu staviti, on je skuplji. To je najbolji gear koji ona dobije i taj gear trebate koristiti zato što je, neću ni čitati, znači supercharge, super joj se charge-a puno brže za 10%, što je jako cool. I stavit ću shield za, da bude što više, da bude što više tanky, to nam treba, tako da ću to dvoje. Hypercharge ćemo vidjeti da li ćemo ga kupiti sa coinsima. Uglavnom, da, za nju Colt, klasika za njega, fali mi samo hypercharge. Idemo na Cordeliusa, za njega sam kupio sve, plus jedan ovaj, plus ovo. Zašto koristim plus jedan? Zato što njegov gadget koristi, znači ako pogodim protivnika, kada aktiviram gadget, pogodim protivnika, ne može pucati basic na sekundu i pol, koliko ona točno, na sekundu jednu ne može pucati, to je jako dobro, recimo za solo showdown. Cordelius je brutalan, pogotovo kada smo vidjeli one gameove sa Mikojem ili kad ste igrali sa nekim brawlerom tipa sa Larryjem i Lorijem, budeš u bušu ili Mortis i samo ga pogodiš tim basicom i brzo ga brstaš, on ti ne može raditi damage-a, ne može pucat, ne može ništa jer si ga defuzom u basic. Uglavnom, fali na hypercharge za Leona. Hypercharge-evi su brutalni. Za Boa imamo sve. Za Edgara nam isto fali, ne znam zakaj držim ovaj skin, mada mi je draži ovaj lovera bi mogli kupiti, ali moramo kupiti ovaj meha, znači Edgar, moramo sve skinove za Edgara kupiti, mada je to malo onako, znate, brawler nije mu dobro, znači nije mu dobro koliko je jak brawler. Za Mandy imamo sve. E sad, za Max, treba ćemo ju maksat, želimo ju maksat, Max mora biti na Max, logično, nju smo maksali. Znači idemo sada na, ima speed u bušu, ne znam da li da idem na damage. Mislim da bi čak damage bio puno bolji na gear, kao gear damage, tako da ćemo to iskoristiti. Ok, Max smo maksali, što je jako cool. Idemo na Jesse, Jesse nam ima sve i čak imam za Jesse hyper charge, što je jako cool. Charlie, fali za nju, mi fali hyper charge isto, ali mislim da nije toliko ni važan hyper charge kod nje. Mislim važan, ono, kao je, ali nije. Barlija idemo odmah maksati. Vidit ćemo koliko ćemo, znači za gear uzet ćemo bilo 50%, znači da radi veći damage. I ne znam da li da uzmem, da li da uzmem drugi gear, ili da više, da mi se efficiency bolje, kao da se brže hila, ali opet kad je na, uzet ću, ili da ima vision. Ne znam da li da uzmem vision, mislim da bi moglo, bi bolje bi, ja ću uzet vision. Zato što ako su ljudi u buševima, pogodiš ga i onda možeš vidjeti, uzet ću vision, možda to nije pametno, ali testirat ćemo to, to ću testirati, vidit ćemo kako je. Imamo Piper, nju ćemo isto maksati, ona ima sve gore, na nju sam stavio sve, ok. Sad ovako, imamo dosta brawlera, pogledajte koliko brawlera bi trebao zapravo maksati. Trebali bi, znači odmah kad smo tu, želimo maksati ovoga, i mislim da ćemo još jednog brawlera maksat i to je to. Znači, za Spike-a želim kupiti još jedan gear, ima ovaj njegov, onda ćemo to potrošiti i fali mu hypercharge, tako da za njega ovo je najbolji skin u igri. Ja on brutalni skin ovo u igrici. Znam da ljudi govore svašta, ali meni je taj skin toliko dobar. Jedan, jedini brawler koji bi volio možda maksati ovdje je, ne znam zašto, a mene toliko vuče da ja maksam. Ili da Crow-a maksamo, Crow mi je deveti, ajmo deveti Crow na max full.
I to je to, ne diramo više, power upove čuvamo za nove brolere koji nam dolaze. Gear, ne znam šta da radim, prvo ćemo uzeti ovaj toksik da mu kupimo to, pa ćemo uzeti drugi gear, plus gadget one, uzet ćemo više da damage-a da pravi, ili da bude više tanky, jer ako bude više tanky, stavit ću više da bude tanky. Zašto? Zato što je dosta squishy brawler, 900 health-a je puno health-a, ne želim da nam bude one shot-an, tako da ovo još nam ostaje hypercharge, ali to ćemo vidjeti za kasnije. I da, to je to za maksanje. Ajmo, znači ovdje smo stali, znači Barlija smo rješili, Squeak, njemu trebamo kupiti gear jedan još, znači dovoljno je jak, extra damage 50% health-a. Ja mislim da bi to trebalo biti. Ili bi možda mogli, ne, ima vision, aj uzet ću da radi veći damage na malo manje HP-a, što je jako cool, to je jako dobra stvar. Tara nam nema nikakav gear, tako da ćemo odmah kupiti za nju ovaj njezin. Znači to odmah gledam, neću uopće ništa drugo ne uzimam i manje, na manje health-a da radi još veći damage, tako da Tara će nam biti brutalna. Nećemo ju maksati zato što čuvat ćemo sve, za Bula sam sve kupio, za Bibi nam treba... Za Bibi nam treba shield, to pod hitno, to da. I treba nam, šta bi bilo jako cool kod nje, možda bi bilo bolje da stavit ću plus 1 na gear, jer njezin gear heala se i to je jako dobra stvar, tako da gear ja mislim da bi taj bio super. Ispravite mi dolje u komentarima ako griješim sa nekim, ali ovo je moj način, stil, to će je moj način, to će je moj stil igre, tako da ja mislim da bi to bilo stvarno super. Evo, iskreno, nek me neko ko je bolji od mene, ako ima ko bolji, a znamo da ne, šalim se, nek mi piše. Idemo na B, znam da na B nemam ovoga nijedan gear, tako da ćemo power upati njezin. Ona isto ima dobre stvari, ali ću joj staviti damage. Nju bi trebalo isto level up, zapravo nju ćemo level up, a to je 300 da bi joj kupili gear. I ne znam da li da shield plus 1 plus, stavit ću joj, ne znam koje bi bilo cool, ili brzinu da joj stavim dok je u buševima, brže se kreće, ali šta će mi to, ili da se, stavit ću da se bolje i brže da se heala, ali onda mi nema smisla sa damage-om ako je, I don't know, možda sam trebao ovaj s shieldom. Nemam pojma, nema smisla. Ajde kupit ću ovaj, neka ima shield. Pa neka bude, nema veze, potrošili smo sad malo coinsa, koga briga. Maksali smo to, Chuck ima sve, to znam, Chester ima sve. Ovaj nam nema sve, njemu ćemo kupiti Gromu, ćemo uzeti damage. Njemu trebamo uzeti damage. I uzet ću mu, trebamo ga sad level upa 260 power upova, dobro, 260 to možemo. I uzet ću mu jedan gear, ne znam, uzet ću mu bolje onda... Vision to deal damage, uzet ću mu vision ako pogodi nekoga, to je isto jako cool stvar kod njega. Jer onda možete znati gdje možete bacat. Ovaj nam je fullu. Ovoga treba upgradati, ali nećemo trošiti više. Ja mislim da bi trebali sad to ostati tako, znači 90% brawlera. Dobro, nije baš 90. Oko 70% brawlera smo sad maksali skroz. Sad gledajte ovo. Znači po maksu, po power levelu, gledajte koliko hypercharge-ova, koliko sam već izmaksao brawlere. Tako da uskoro ćemo i ove, sve ćemo maksat na akauntu uskoro. Tako da to budite spremni kad se, imam dosta brawlera na nula, ne pušam trofeje. Zašto ne pušam, to ću vam objasniti s vremenom, to ćete vidjeti kad bude neki push na 50k pa u nekom videu. Neće vam kaj biti dobro. Uglavnom, kupili smo skin za Ems, ajmo probati skin za Ems, where is the Ems, Ems, Ems. Znači želim probati, ne, zapravo želim probati za Grifa, Grif, samo da ga ne nađem, znači ja to sve trebam naći. I kad ja imam toliko brulera, znaš, ja imam sve, i onda ja razumiješ me, nisam to vidio. Ali smo sada smo potrošili, pišite mi dolje u komentaru koliko smo mi coinsa sada potrošili. Znači znam da sam potrošio oko 10.000 power pointsa, to znam sigurno. Vidiš i Rosu bi trebali maksati. Ovo, ali nećemo ništa kupovati. Rosa je tak i tak svejedno jaka, tako da nije nam to sad tako hitno. Mi želimo Grifa igrati, ali Grifa ne mogu naći jer ja sam čorav. Kuš, ja njega ne mogu naći, on je meni tu, razumiješ me, negdje se sakrio. I nije mu dobro. Okej, okay, negdje je onda Grif. Idemo polako. Ovdje je Grif. Uzet ćemo ovo. Imamo ovaj skin. Okej, hajmo isprobati to i idemo na... Heist. Ne znam koja je mapa, ali koga briga. Idemo vidjeti kako izgleda Grif ovaj skin. Idemo...
Bolje da nisam biro mapu. Ova mapa pa niti dobro. Šta je ovo, Dante, dragi? Je moguće ovo, ljudi? Glow. Kud me ovo telefon? Aha, ovdje. Dobro. Dobro. Okej, ja sad to... Ne znam šta radim. Okej, ja bi sad tu trebao... Pa mislim, ja tu sad kao radim neki damage, ali... Kuš, ja sam sam ovdje. Ha, ja ne znam šta ovi rade. Bilo bi fora da imam ultu. Glovo, ja ću sam ovo uništit. No, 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 no. Kaj se nisam teleportu, zašto? Ovo je neki fake tele... A ne, ovo se oni teleportaju. Moguće, oni imaju tu tave. E, sad. Dobro. A ne vrem vjerovati, kako su nas trolali, ja sam mislio da se tamo porta i ja nisam čovjeka napadao. Aj, aj, moguće, pa lajkat ću mapu, nije tako loša, malo je zbunjujuće, iskreno. Joj, trebao sam uzeti drugog brolera, ne veze, sad ću pobjediti 100%, sad znam kak je mapa. A ne, ovo je druga mapa, da ovdje se rotiraju mape. Uglavnom, trebamo ići na portal i brzo otiš... Oni imaju bolji tim, iskreno. Ne znam gdje ćemo portat, gdje sam. Opa. Okej. Kad se je ubija. Ovi ne znam šta rade, nam uništavaju. Dobro je, dobro je, dobro je, dobro je. Koliko smo brzi, šta je ovdje? Aj, bacio sam taman piggy ping. Ja sam vam rekao da ćemo sad pobjediti. Šest, najviše damage-a sam napravio. Nice, like mapu, mapa je stvarno dobra. Ljudi, jel moguće ovo? Uuuu, da je dobro, 3-4, kaj sad? Uuu, player icon i to ne loša ikonica. Boš je lijepo. Pre dobro. Okej, dobili smo ikonicu, okej. Sad, koga smo još kupili? Kupili smo za Bell. Želimo odigrati sa Bell. Znači imamo vojske, sve skinove za Bell imamo, osim onog za Silver Coinsima. Ali kom trebaju ti skinovi? Kome trebaju ti 10.000 coinsa dati ili možda 30.000? Ok, ovo zapravo nije tako loše. Ja bi se ovdje trebao baviti njima, a ne taverom. Ok. Oni će sad sami sebe poubijati. Okej. Okej, pogodio sam ovoga, ali sad će se oni ubiti sami. A zašto PM ne puca po sefu? Ovdje malo sam ja. Ja idem po sefu drmat. Ne, ali mi ćemo ovo. Gle ovo Karl, kako dobra mapa za Karla. Okej. Okej, ovi me gađaju. Idemo ovdje malo. Ne. Trebao sam si... Nema šanse protiv Karla. Ova Pam iz daljine, moraš ići bliže. Pam, šta radiš? Luda. Okej, ja ću ovdje stati pucat, oni nek se tuču s njima. Ovdje ću sad da me niko ne vidi, oni će se sponat. Ne znam da znaju da sam tu, ne znaju. Uuuu, Crow koliko je napravi damage-a. Možda ja uzim. Ja ću uzim. Bravo Crow, kakva legenda. Koliko radi. Ovoj hypercharge nije normalan za Crow-a, znači to moram... Pod hitno, ova mapa je pre cool. Jako je cool mapa, iskreno lajkam ove mape. E sad, kupili smo i za Ems. Ems, znači isto Ems moram vidit. Ems mi je pre cool. I ja mislim da za Ems imam jako puno skinova. Isto, ako slučajno niste pogledali taj video za skinove, znači morate ga pogledati. Evo ga, tu je, imam... Okej, znači da, to su sad svi skinovi za Ems. Inače, mapu Heist obožavam, mapa Heist mi je jedna od dražih. Također su mi drage i Brawl Ball mape, znači Brawl Ball i Heist mape su mi brutalne i čak ovo nije ni loša mapa za mene, jer mi ne mogu prići, a ja i mogu preko zidova gađa, što je jako cool. Ja se malo izgubim, moje mape su malo čudne.
okej. Okej. Ne, ona se hila, nisam na njoj još. Gledajte kako je dobar skin! Okej, on ne može prići meni, a ja... Ovaj me gađa, znači nije mu dobro. Aaaa, nisam stigao se sa strane pomahnut, ali kako sam se strajhardo, ja sam rekao. Znači, ali ems, znači koliko to može biti broken roller, znači to je nevjerovatno. Znači koliko to može biti broken roller. Tako, kile mi care. To je to. Ovaj me nije htio ubiti. Jo, tamo sam u range uš. 7 HP-a ostalo, 3 HP-a ostalo, moguće ovo. I ajde sad po sredinima. Sad ću ja njim pokazat. Dajem sam slobodu. To, Bolt je mrtav, Poco. Poco ja ne mogu ubiti onda. Ali mogu mu ovo. Dobro, taj je to, sad će vatrica. Nema vatru, lik. Ima vatru, dobro je. A ne, Colt je pogodio, bravo, bravo Colt. Realno uništavamo ove hajstove, baš ih uništavam i 35k damage-a nije loše, ali naš Colt je malo više napravio, tako da... Bravo, bravo, svak čas. I da, inače imamo double event, tako da to morate iskoristiti, igrate puno Brawl Stars i sad možete dobiti puno coinsa, puno svega, točnije double experience-a, možete Brawl Pass brzo maksati, što je jako cool. I imamo neki novi skin za Eve smo kupili, želim, zapravo dva skina za Eve smo kupili, možda uzmem Baza, Baz, gdje si Baz, moj prijatelju, moj debeli. Baz je tu, imamo ovaj skin za Baza, idemo njega isprobati, realno, zašto ne. I onda slijedi, ako pobjedimo, dobit ćemo star drop, jedva čekam, nadam se da će biti neki legendary star drop. Moguće ovo, ovo čak nije ni loša mapa za... Sa Baza! Okej, ja ne znam kaj si znam. Kako ovaj car? Ja ne znam. Čekaj, oni mene gađa... Ne znam ja. Ne znam kaj se dešava ovdje, ja tu moram tučem po sefu, ali mi prije tučemo ovaj sef. Ja bi se mogao tam prebaciti i njih stanat, to bi bilo jako cool. Mi smo pobjedili i sa Bazom. Koji car ovaj. Ja sam najveći car. E, a moram odigrati još jednu. Molim te. A daj, ja moguću ovo. Sto, dobro, to nam treba. Moramo još jednu heist sa Bazom. Znači, ovo je bilo predobro. Ova mapa mi se jako sviđa. I zapravo sam, god da sam znao koja će biti mapa. Gledajte i ovo sad. Šta ćemo mi sad sa jednim... Šta? Di je drugi sef? Čekaj, isti sef imamo, šta? Nisam služio. Aha, on ima isti sef. Daj, molim te, treba pobjeda. Najbrže odrađeno! Riješen quest, like! I sad smo riješili quest. Jel, nismo riješili quest? Pa mi smo pobjedili, šta pričaju ovi? Trebaju nam još 3 pobjede da bismo došli do zadnjih star dropa, to ćemo odraditi. Ajde, nadam se samo da... Koliko su ovo heist mape? Ali su pre dobre, iskreno. Ja se sad bacijem u njih i tam njih poubijam. Realno, a sam imamo pokon, ovi nemaju ništa damage-a. Sad se... Ubio sam ih, ođu gore! Ali ovi moji umjesto da tuču po tom sefu. Aj, tučite po sefu, jel moguće ovo, ja vam tu. Ja vas tu spašavam. Ne, a ne, nema šanse. A ovi naši ništa ne tuču po sefu kad nemaju damage-a s ovim brawlerima, da, šteta. Dobro, dosta je loše, recimo baš za ove vidim. Da radi baš brutalno dobro posao. Ali imamo novi star, zapravo imamo 2 star dropa. Molite, super rare, super rare, dobro. 100 coins, ajde, ok, coinsi nam trebaju.
Molim te. A nemoj mi rare, znači, bar super rare, jer znam da dobijem bar 100 coinsa, to mi je super. Ali uglavnom, šnitri moji, to je bilo to za video, ja se nadam da ste uživali, ako jeste, zašnitajte like, pišite mi dolje u komentaru koliko vam se sviđaju ovakvi videi. I naravno, ako želite, pogledajte ovaj video, isto je brutalan.